Gospođo Nagl, jel? Da. Vi ste operisani 2015. godine, tačno pre dve godine, dve godine mesec dana. Jeste. Kažite mi, imali ste 150 kg i body mass index, to smo rekli, 46, da. A danas imate body mass index 27,2 i kilograma 89. Kada je bio najintenzivniji period gubitka telesne težine? Prvih 6 meseci posle operacije. Tada sam izgubila 30 kg. Dobro. I onda nakon toga do godinu dana, nakon godinu dana sam izgubila 50 kg i ovih 10 kg sam izgubila u poslednje godinu dana. Znači, ceo period je protekao da niste nikad dobijali ovaj telesnu težinu? Ja sam za božićne praznike i novogodišnje tada bi skočila 2 kg, ali sam na moju veliku sreću uspela da to iskontrolišem i da nastavim da gubim. A to kad ste dobili kilograme, šta je značilo, šta ste tada uzimali? Slatkiše i kolače, naravno. Slatko, slatko. Jeste, jeste. Ali u principu vi izbegavate i slatko, pretpostavljam, i masnu hranu. Pa ja izbegavam masnu hranu zato što ne volim, jednostavno. Slatko volim i jedem ga, ali se trudim da ga jedem u mnogo manjim količinama nego što je to ranije bilo. Kažite mi kako je sa fizičkom aktivnošću? Da li ste pojačano ili uobičajeno fizičku aktivnost imali? 6 meseci nakon operacije počela sam redovno da treniram, da odlazim u teretanu i da idem na 3 puta nedeljno na treninge pod nadzorom stručnog trenera. Znači, imali ste personalnog da, trenera? Da, ja imam personalnog trenera, ja i dalje nastavljam sa time, ja i dalje idem 3 puta nedeljno da vežbam. To mi veoma prija, kako fizički, tako i mentalno, na taj način se ja mislim oslobodim se onog stresa i frke koju nakupimo preko dana radnoga. Tako da mi u svakom slučaju prija. Inače, vi ste redovno zaposleni, pretpostavljam. Da. Šta radite? Čime se bavite? Ja sam naučni radnik i radim u Institutu za ratarstvo i govrtarstvo. Ovde u Novom Sadu, da, na Ruskim šančevima. Dobro. Veoma mi je važno da mi kažete da li ste imali neke digestivne probleme, da li ste imali osjećaj žarenja iza grudnih kosti, da li ste imali osjećaj vraćanja hrane ili tako nešto? Ne. Ne, nisam nikada, želudac i varenje su radili potpuno normalno, jedini problemi koje sam imala, to su bili oni koje sam ja sama prouzrokovala ili kad sam zapatila stomačni virus, dakle nevezano za bilo kakve posledice operacije. Dobro, stolica normalna, pretpostavljam, sve druge funkcije životne? Normalne i poboljšane. Ja sam sada... Šta je poboljšano? Pa poboljšana je, recimo, krvna slika. Poboljšan je moj lipidni status, je poboljšan, poboljšani su enzimi jetre, ja sam imala masnu jetru veoma, tako da je ona poboljšana, išla sam i na pre jednu godinu, danas sam bila i na ultrazvuku abdomena, jetra izgleda potpuno normalna, nema masnih naslaga. Sada sam, u decembru prošle godine, sam išla na operaciju vena, pa sam uradila kompletnu analizu sve što je potrebno za operaciju i svi su nalazi bili potpuno u okviru normalne. Govorite, znači, dosta lepo o tome operaciji, niste se pokajali, naprotiv, preporučili biste, pretpostavljam, i drugima koji ima takve probleme da, da reši taj problem. Jeste, jedino što bih savjetovala da se ne oslanjaju samo na operaciju, jer ona je samo jedan od koraka u tome da gubite težinu, odnosno promenite način života svog. Ja sam pre operacije išla skoro godinu dana na intenzivnu psihoterapiju, jer ja smatram da gojaznost predstavlja jednako problem u glavi koliko predstavlja problem u telu. Pa sam rešila, prvo rešim problem u glavi, pa onda uz vašu pomoć je problem u telu. Kod koga ste išli na psihoterapiju? Kod psihoterapeuta Vladana Beare. Oni imaju, oni imaju tu svoju ordinaciju, svoju ordinaciju Save Kovačevića i kod njega sam išla. Jako vam se zahvaljujem i što ste vaše iskustvo podelili sa drugima. Nadam se da će ovo doprineti da i drugi bolje. Ja se nadam. Hvala vama. Hvala.